Nigde. Nigde, nigde kao na Kosovu i Metohiji reči naše himne ne zvuče tako istinito i ne zvuče tako potresno. I nigde kao na Kosovu i Metohiji reči naše himne ne govore onome što nas čeka i onome što je bilo. Bože pravde za 200.000 raseljenih, Bože pravde za hiljade ubijenih, Bože pravde za hiljade otetih i nestalih, Bože pravde za streljane žeteoce, Bože pravde za streljanu decu u Goraždevcu, Bože pravde za Kosovo i Metohiju, Bože pravde za svakog od nas koji je svih ovih godina čekao da ga zemlja pozove i da mu kaže da krene u borbu za očuvanje Kosova i Metohije, da krene u borbu za očuvanje sopstvenog naroda. Nigde, kao na Kosovu i Metohiji, reči naše himne nisu tako istinite i nisu tako potresne. Bože pravde! Pravde, samo pravdu i tražimo. Ništa drugo. Ne tražimo za sebe ništa što drugome ne bi dali. Sve što je dobro za bilo kog građanina Evrope, dobro je i za Srbe na Kosovu i Metohiji. Sve što daju sebi, neka daju i nama. Bože pravde i ništa drugo. I zato morat ćemo da stvorimo ono što nam ne daju. Ono što je izboreno u Briselu jeste maksimum, a ono što će hteti da nam daju uvek će biti nekakav minimum. Zato moramo izaći 3. novembra da bismo oteli maksimum, da bismo oteli više nego što misle da zaslužujemo i da možemo da dobijemo. Samo mi možemo da odlučimo o tome i zato moramo da izađemo izbore i na severu i na jugu i da se više nikada Ibar ne postavi između nas, da nas više nikada ne podele na severne i južne, pa premala je to reka da bi razdvojila Srbe na Kosovu i Metohiji. Srbi na Kosovu i Metohiji. Srbi u zajednici srpskih opština. Srbi u zajednici srpskih opština koju će činiti ovih 10, a stvoriti i nove. Tamo gde živimo, tamo gde možemo da budemo u većini. Ali to je sledeći korak, korak posle koga ćemo tek posle 3. oktobra moći da ga napravimo, da se okupimo, da izađemo. I nemojte, nemojte da slušate sebične i tvrdoglave, one što okreću glavu od svoje braće i na jugu i na severu. Oni koji govore da je najbolje da pobedi Tači u Mitrovici, pa nemoj da pobedi Tači u Mitrovici. Pa ne budete li izašli, pobedit će vam Tači u Mitrovici. Ne budete li izašli na izbore Srbi, nemojte posle da se pitate otkud vam u Mitrovici gradonačelnik koji nije Srbin. Čitav svet će vam reći, i neglasanje je demokratsko pravo, i neglasanjem ste potvrdili izbore, i ćutnjom ste potvrdili izbore, a budete li ćutali neće vam dati više da progovorite, pa će pobediti i Tači i Jakšić zajedno. Pa isto, jer isti je konačni cilj. Da u Mitrovici ne bude Srbin gradonačelnik. A samo mi to možemo da uradimo i niko drugi. Samo mi možemo da sprečimo formiranje zajednice srpskih opština. Samo Srbi mogu da oteraju Srbiju sa Kosova i Metohije. Samo mi i niko drugi. Nemojte se upisati u istoriju tako. Nemojte 4. novembra da se okrećemo oko sebe i gledamo šta bi ovo. Nemojte 4. novembra da u Mitrovici moramo da idemo po izvod iz matične knjige rođenih kod gradonačelnika koga niste birali. Ali će vam dete morati uzeti taj papir, to parče papira, ali će vas zato sudbina i život težak, takav kakav jeste, terati da činite stvari koje ne želite da činite. Izađite na izbore, podržite svoju državu. 14 godina vas podržava, podržite vi nju danas. Nema ovde glave, nema ni ovde, ni na čitavom Kosovu i Metohiju srpske glave koja od države Srbije nije dobila nešto. I platu, i stan, i pomoć, i zdravstvenu knjižicu, i stipendiju, i dom.
Nema! Pa kako onda možeš da okreneš glavu od svoje zemlje? Kako možeš da okreneš glavu od svoje države? Kako možeš da kažeš da ima neko bolji? Kako možeš da kažeš da nećeš da je slušaš kad te zamoli nešto? Slušam! Slušam! Srpska usta puna ružnih reči o izdaji. A onda se pitam, pa dobro, hajde da pogledamo ko su sve to ti izdajnici. Samo oni koji su pozvali na izbore, pa pođimo redom. Njegova svetost, patrijarh srpski, pozvao na izbore, izdajnik. Predsednik Republike pozvao na izbore, izdajnik. Cela srpska vlada pozvala na izbore, izdajnici. Sve parlamentarne partije u Srbiji, osim jedne, izdajnici. 80% građana Srbije, po istraživanjima javnog mnjenja, podržava vas da izađete na izbore, sve izdajnici. Pa jesu li izdajnici u većini ili u manjini? Pa ako su to izdajnici, kako možeš? Kako možeš da primaš platu od tih izdajnica? Pa ne prima se plata od Nedića, ide u partizane. Pa ne možeš jedno i drugo. Ako je Srbija, sva Srbija koju sam nabrojao, ako je sva izdajnička, pa pocepaj zdravstvenu knjižicu, pa baci platu, pa odbij penziju, pa kaži neću od izdajnika, pa neću od izdajničke vlade. Za svašta sam čuo, svašta su mi rekli na Kosovu i Metohiji, samo još nisam čuo jednu stvar, da je neko odbio platu iz Beograda, da je neko odbio socijalno iz Beograda, da je neko odbio stipendiju iz Beograda. Za svašta sam čuo. Čuo sam da se ne sluša vlada, čuo sam da se ne sluša država, samo nisam čuo da je neko odbio jedan jedini dinar iz Beograda. Pa ako ti je dobra, pa sluša je kad te zamoli, pa sluša je kad ti traži. Niste vi sami. Niste vi sami na Kosovu i Metohiji. I kao što vam ne dam da ostanete sami, kao što vam ne damo da koračate sami, tako vas molimo da vodite računa o čitavom srpskom narodu, gde god da se nalazi, gde god da traje. Vi ste naša predstraža, vi ste naše uzdanje, vi ste naša brana, najnapaćeniji i zato najvoljeniji deo srpskog naroda. Ali vas molim, budite u svoju državu, pa imate li bolju, pa imate li drugu. Poslušajte i nemojte da se delite na sever i jug, nemojte da se tvrdoglavite, budite u svoju zemlju, zna ona dobro i vidi ona dobro. Gledam vas ovih godinu i po dana, delili smo ovo nebo, delili smo i smeh i suze, ja sam sa vama delio svaku svoju muku i svoju brigu i svoju radost, vi ste sa mnom delili svaku nevolju i svaku sreću, sa mnom ste delili imena vaše dece. Svaki put kad smo se obradovali, kad smo se rastužili, bili smo zajedno. I ne dam nikom da vas voli više nego što vas ja volim. Ne dam nikom. Ne dam nikom osim jednom čoveku. Čoveku koji je koračao kada su drugi posustajali. Koji kada su drugi hteli da potpišu, rekao je ne, jer će biti bolje, jer ćemo biti jači. Čoveku koji je bio hrabriji kad su se drugi kolebali i okretali. Samo jedan čovek vas voli više nego ja i samo jedan čovek vam je bolji prijatelj i veće uzdanje, veća zaštita. Samo jedan čovek i ja kad sam posustao zgađen nepravdom mi nije dao da odem i rekao mi je možeš da napustiš sebe, ali ne možeš da napustiš njih. Samo jedan čovek može za sebe da kaže da je brana koju neće preći i da je zastava o kojoj smo se okupili i o kojoj ćemo se okupljati u vremenima koje tek dolaze. Iza mene dolazi bolji od mene i bolji prijatelj vama nego što sam ja. Onaj koji vas više voli i koga svet ume da ceni kada govori i ono što ne želi da čuje, a vama uvek govori istinu samo onako kako treba da kaže, nikad ne lažući sopstveni narod, uvek na njegovoj strani. Aleksandar Vučić.